a tri, traže Simija. Pa naravno, traže, sve ribe traže Simija. Naravno, ribe traže Simija, a mene ko jebe. Ja ću na suvo, brate, da, brate, mili. Ja, tražiš Simija? Tražiš Simija. Sam mi to reci. Sam mi to reci. A zašto tražiš Simija, ne mene? Ajde, moj. Zašto tražiš Simija, ne mene? Ajde, moj. Samo mi reci. Zato. Samo mi reci. Da znam, samo da znam u čemu problem. Da znam, samo da znam u čemu problem. A gleda mene, bre! Jebeš Simija, bre! Uuuu! I ode. Da, traži Simija. Jebeš Simija, najče.